Aktuelna za drugarka Stanije Dobrović pre dva dana je razgovarala sa Markom Janjuševićem Janjušem pre emisije Pitanja gledalaca i otkrila kada i sa koliko novca napušta reality. Dok je Janjuš bio u pušionici, pita je Staniju još koliko ostaje u realityu. Još 5 dana sam tu, odgovorila je tada ona. Dobro, da će Bog da se vratiš, odgovorio je Marko. Inače, još od početka zadruge Peta znalo se da Stanija ulazi pod posebnim uslovima i da neće ostati do kraja realitija. Kako su zadrugari komentarisali, ona zarađuje 2000 evra nedeljno, što bi značilo da će iz realitija izaći teža za 14.000 evra. Sa njom će šou napustiti i njen ljubimac, francuski buldog Pablo.